Mogu da kažem da je ovo još jedna u nizu završenih uspešnih obuka koju imamo u saradnji sa Agencijom za obrazovanje Akademije iz Čačka i koja je uspešno sprovedena zajedno sa Ekonomskom školom iz Pirota. Zadovoljstvo je obostrano što se tiče i škole i samih polaznika. Moram da naglasim da je još veće zadovoljstvo pošto se radi o polaznicima koji imaju kategoriju invalidnosti, odnosno da se radi o osobama sa invaliditetom, i da je to još, mislim, za njih veoma važno i za nas. Mi smo zadovoljni. Ja sam dva puta obilazila polaznike i, znači, toliko su željni da nauče što više, da dođu do tog nekog znanja koje im je preko potrebno. I još jednom im čestitam na ovoj uspešno završenoj obuci. S druge strane, mogu da kažem da je ovo i poziv poslodavcima da sad učestvuju, pošto je uskoro sajam zapošljavanja, da se jave, da mi imamo, znači, na tržištu ovu vrstu zanimanja i da pozivamo poslodavce da će uskoro da izađu javni pozivi naši, tako da će oni moći koristiti određene mere ukoliko zapošljavaju lica sa naše evidencije.